Dobrodošli svetlosne godine, Te iskreno otvoreno i na naš način pričamo o nama zanimljivim i aktualnim temama. Ćao! Nismo jako dugo snimale. Iako vi to možda ne shvatate jer realno epizode su izlazile. Pa normalno, zato što malo snimamo mi unapred. Baš iz ovog razloga. Ako se nešto desi, ako nešto iskrsne. Ali ćao Jeco, kako si mi? Ja sam super. Ja sam malo umorna, ali super. Drago mi je da si super, da ti je lepo. Kako si ti? Kako si ti, Milana? I ja sam dobro. Super. Kao, ne znam, kao da sam nešto htjela da kažem, ali ne. Skoro sam tu sam, normalna sam, sve dobro, sve super, srećna sam. Jako mi je drago što konačno snimamo i baš sam uzbuđena da izbacujemo. Jer imamo osjećaj kao da smo imale pauzu, baš zato jer nismo snimale, ali... Pa ovo nam je prva epizoda u ovoj godini, mislim prvo koju snimamo u ovoj godini, tako da... Jeste. Da. I htjela smo zato da ovu novu godinu počnemo sa jednim iskrenim razgovorom o samopouzdanju i specifično o samopouzdanju nekim novim situacijama i novim okruženjima i novom društvu. Da, baš nekako inspirisane i početkom godine, a i realno našim životom, jer dosta puta smo morale nešto iznova da započnemo ili ti da ulazimo u nove situacije. Bilo da je to za menjanje osnovne škole, što smo obje radile jednom. Onda menjanje srednje škole, menjanje država, prosto ili ne samo takve neke situacije, nego i neke neformalne u smislu kada idete na dejt ili kada trebate da uđete u neku veliku grupu ljudi koju ne znate, kada idete sami na čas pilatesa, šta god da je nešto novo kroz šta uglavnom sami prolazite i kako u tim situacijama biti ok, kako da budete vi među osobama koje eto možda ne znate ili eto tako neke situacije. Ja sam htjela da te pitam, jesi ti promijenila već 3 škole u Engleskoj ili si 2 promijenila? 2? Pa 2, ali sam menjala kurseve, tako da ispada kao da, jer prve godine sam išla jedan kurs, onda druge godine sam radila drugi kurs, onda sam 3. godine započela 3. kurs, zato što se ovdje nije kao u Srbiji gdje ti nastavljaš razred, odnosno u sljedeći razred sa istim osobama, već iz godine u godinu sasvim je normalno da se menjaju učenici. Tako da sve 3 godine sam bila sa različitim ljudima. Jedino u toj 3. sam započela sa jednom osobom koju znam, ali sam onda to napustila i otišla na onaj drugi koleđ, gdje opet nisam nikog znala. Tako da jesam menjala. Nadam se da smo sad dali neki mali uvod u ono što želimo da načnemo u ovoj epizodi. A prije nego što krenemo, htjela sam da pitam šta je bilo tvoje svetlo nedelje? Moje svetlo nedelje mnogo stvari. Posle par običajnih nedelja što smo imale u prethodnim podcastima. Da li se sjećaš da smo prošli put rekli da smo imale običnu nedelju i da je to skroz ok, a toliko se stvari zapravo izdešavalo u prethodne možda 2 nedelje. Kao. I ne samo u prošlom podcastu, nego i onom pre toga. Tako da onako 2 nedelje smo imale da su bile skroz opuštene. Mislim da to samo govori da je ok, eto, nekada ćete imati opuštenu nedelju, nekada ćete imati nedelju u kojoj ne znate šta vam se pre lepše dešava i šta ćete pre da uradite, kao što je meni ova nedelja. Meni je ove nedelje bio rođendan 21. Tako da to mi je ono, da kažem, glavno svetlo ove nedelje, jer ne znam, volim svoj rođendan i bilo mi je
drago mi je što imam ljude s kojima tu ovdje mogu da proslavim i imala sam jako lep date sa svojim dečkom i jako je bilo medeno i sa Jecom mojom sam pričala i eto, to mi je glavno, a da kažem, sporedno stvarno imam 1001 sitnicu za koju se radujem, koja mi se dešava i baš sam onako zahvalna i srećna u vezi svega i u vezi načina i puta u kom, odnosno pravca u kom mi ide moj život. Tako da to je bio... Jako lijepo. Hvala. Jako divno. Jako sam uzbuđena i za tebe i za nas i za ceo naš put, tako da... I ja sam, koje je tvoje svetlo ove nedelje? I meni je neka slična situacija da sam imala par nekih mirnijih i opuštenijih nedelja. Međutim, mi smo u međuvremenu od prošle epizode, da tako kažem, promenile države, bile u Srbiji, videle se, bile na dočeku zajedno, vratile se nazad. Tako da se dosta izdešavalo i bilo je baš dinamično u prethodnih par nedelja. Tako da ja iskreno ne mogu da se odlučim samo za jedno. Bilo mi jako lijepo na dočeku, jako mi je bila lijepa žurka da vidim sve ljude ponovo, sve najbolje drugarice, porodicu, da napunim onako moje srce i jako mi je iskreno bilo lijepo. Ali možda sad specifično što je bilo juče. Dobro. Mislim, ne znam da li sam zapravo ikad podelila na podcastu šta zapravo radim i u kakvu školu idem, ali idem u višu medicinsku, da tako kažem, i juče sam imala priliku da asistiram jednu operaciju na štitnoj žlezdi i da, eto, vidim jednu malo ređu operaciju koju mi tako ne radimo često, tako da to je definitivno moje svetlo ove nedelje, pogotovo zato što se sećam, to je kao zatvaram neki jako lep krug i sećam se u 7. razredu kad smo počeli da radimo ljudsko telo, kako sam bila skroz fascinirana šta sve naše telo može i mislim onda i različite na kraju i bolesti i pominjala se ta jedna bolest koju smo mi, na primjer, juče tretirali, da tako kažem, ili operisali, tako da nekako se lepo zatvorio taj krug i kao ne bi nikad pomislila u tom 7. razredu da ću za par godina ili kroz 5-7 godina tako nešto raditi i moći da budem u sali i da to vidim i da doživim i tako da wow. Ja, predivno, jako mi je drago. I sad kad si spomenula 7. razred, setila sam se si ti išla na takmičenje iz biologije, jel? Da. Jel te to i nateralo da voliš biologiju? Kada smo počeli da pričamo o ljudskom telu i... Jeste, mene je to totalno fasciniralo i način kada sam zapravo u 7. razredu promijenila osnovnu školu i do 7. uopšte nisam ni volala biologiju. Neko mi je bila totalno dosadna i taj drugi predavač, to je bila naša razredna, je totalno na neki drugi način, dinamični način to predstavila ljudi koliko predavač može da utiče na predmet, mislim, verujem da to već znate, ali ja sam toliko zavolila biologiju, išla sam na takmičenja. Onda sam bila fascinirana i mozgom i kao ja ću se budem neurohirurg, ali vidjet ćemo polako. Ko zna. Ali da. Divno. Eto. Baš mi je drago, ali eto možda možemo početi i od tih nekih situacija sad kad smo se dotakle osnovne škole. Kako si se osjećala kada si, pošto eto Jelena se u 7. razredu prebacila, a ja sam se u 8. razredu prebacila i mislim da je to onako dosta, koliko god, mnogi ljudi će reći pa dobro, deca su vam starija, lakše će im biti, ali baš jer su starija i to neko doba kada ulaziš u pubertet, može biti razlog zašto će i njima možda biti teže nego nekom mlađem, gde ti odjednom nisi više s najboljom drugaricom koja ti jako znači, jer sad s njom možeš da pričaš o momcima, sa njom možeš da pričaš o, ne znam, lošoj oceni i onako prebaciš se u totalno neku novu grupu ljudi gde ne znaš da li će te prihvatiti, opet kažem pubertet, ima i Mean Girls. Kako si se ti osjećala? Da li se možda sećaš kako si se osjećala u tom trenutku? Joj, Bože. Pa sećam se, definitivno sam imala ili sam htjela da ostavim dobar utisak. Da sam pazila šta ću da obučem. Da sam
tad prvi put počela da se šminkam, što mislim da je sad, pa nije rano, ali mislim da je bilo nepotrebno, iskreno. Ali definitivno taj osjećaj da sam želela nekog da impresioniram, da ja ostavim dobar utisak. Ja sam generalno imala dobro iskustvo sa promjenom škole, jer svi su bili prilično ljubazni i dosta njih mi je prilazilo da se upoznaju, pošto je škola u kojoj smo se mi onda prebacile jedna od najvećih u Novom Sadu i imali smo, ne znam, 7 razreda, to je 7 Odeljenja. 7. razreda, da kažem. I svi su mi prilazili da se predstave i to mi je bilo onako, baš onako skroz drugačije. Mislim da smo nas dve zapravo imali skroz drugačije iskustvo sa tim menjanjem škola. Ali da, mislim da nismo mi bile toliko ni osvještene tada ili osvješćene da znamo, ali tu ćemo zapravo da pomenemo kasnije šta zapravo znači ući u novo društvo i znati ko si i znati, ok, mogu da uđem u novo društvo, ali ne moram da želim da impresionira nekog, nego mogu da budem ja i da uđem sa tom nekom otvorenom energijom, da pokažem sebe ali ne nekom egoističnom smislu, nego da budem tu, da se upoznam, budem otvorena prema drugima, ali ne moram da želim da impresioniram nekoga. Ali to smo shvatile te kasnije, ili bar ja sam shvatila te kasnije. Da, jako mi je drago što si spomenula to da si počela se šminkaš, jer si me skoro zaboravila, odnosno i ja sam baš tada kada sam se preselila isto počela da se šminkam i mislim da je to mislim da to nije bilo do toga što smo mi mijenjale škole. To je bilo do toga što smo mi otišle za Novi Sad. Jer, jel misliš da je možda zato? Ne znam, zapravo sad razmišljam da li sam već se šminkala i ranije, ali mislim da ne. Mislim da je, pa sad, mislim da je taj neki prebačaj bio, želim da ostavim dobar utisak. Mislim da je kod mene bilo više do toga. Pa kao, ajde, stavit ću malo maskare ili pokrit ću podočnjake koje od uvek imam, ali dobro. Da, ali mislim kao, kada dolaziš iz manjeg mesta, manje mesto je onako, nije toliko napredno kao gradovi. Razumeš, u gradu ćeš prije vidjeti našminkanu 14-godišnjakinju nego u nekom manjem mestu. I onda ja sam se tako nekako osjećala kada sam krenula. Odnosno, razumeš, prećeš vidjeti neku devojku koja izgleda kao da ima 20 godina, a ima 14, nego što ćeš vidjeti u manjem mjestu. Taj neki pritisak da budeš kao stariji, da budeš zreliji, i na kraju dana da se uklopiš, jer to je do čega je. Jeste i taj moment želim da se uklopim i to je sigurno jako veliki moment, da, to sam zaboravila. Da, pogotovo što u tim godinama je najveći fokus na fizičkom izgledu. Definitivno. Da. Definitivno. Ali, na primjer, sada kada uporedimo taj prvi put i kada ti je bio posljednji put da si morala negdje da se uklopiš u neku novu situaciju? Pa meni je posao dosta je raznovrstan i stalno menjamo i odeljenja i menjamo timove na poslu, tako da se konstantno moram, po znacima navoda, uklapati ili bar ulaziti u nove timove, ali konkretno sad za školu ili za moj razred je bilo prošle godine. To je pretprošle godine u septembru, to je oktobru, ali da, dosta se promenilo, iskreno. Da, to sam htjela da pitam. Kao razlika od prvog puta, da kažem, možda to nije bio prvi put u osnovnoj školi, ali prvi malo veći put. I sada posljednji put kada si skroz neka drugačija osoba, kako si se onda osjećala? Da, pa mislim da je taj osjećaj, želim da se uklopim, želim da ostavim dobar utisak i dalje nekako prisutan i univerzalan za svakom. Jer mislim, ko ne želi da ostavi dobar utisak, ajde da budemo iskreni. Da. Ali možda ne toliko ni sa početka ovog sad posljednji puta, nego ovo moje trenutno osjećanje je da sve više želim da budem ja, da budem autentična, da kažem ono što mislim, da aktiviram moj glas, jer puno puta sam ne ni slagala, nego možda prećutala nešto što mislim ili zadržala svoje mišljenje za sebe, zato što kao nisam htjela da uvredim onog ili onoga i ne želim isto da uvredim nekoga, ali i dalje želim da kažem svoje mišljenje i mislim da ta neka autentičnost se aktivirala u posljednjih nekoliko mjeseci, pogotovo zato što sam dosta uvida imala što se tiče mojih odnosa, to je prijateljstva, pogotovo u Nemačkoj, i shvatila ko je tu zapravo za mene, ko
i onako tu ponekad ili nikada i da shvatila sam da je dosta prijateljstva koje sam mislila da su prava prijateljstva zapravo možda neka poznanstva više nego što je neko to pravi prijatelj. Tako da imam veću želju i potrebu da budem ja, da stojim iza sebe, iza svojeg mišljenja i jednostavno da budem otvorena. Pravi ljudi će doći i prepoznaće to u tebi. Da. Znaš šta mislim da je tu problem? Baš to što si rekla kao ko ne želi da se uklopi, ko ne želi da se dopadne drugima, pogotovo kada ulaziš u te neke nove situacije. I problem je u tome što kada započinjemo nešto, iz nekog razloga uvek počnemo u sebe da sumnjamo. I uvek, znači kao, šta da obučem da bih im se dopala, kako da napravim kosu da bih im se dopala, šta da kažem, kako, znaš, zašto je ta sumnja tu i onda se tako gubi ta autentičnost. Tako ćeš ti reći kao, pa kao ne znam, možda bi trebalo da uradim ovo ili ono ili da se ovako obučem da bi se ti nekom dopala. A zapravo kada si svoj i kada se pokažeš u tom nekom, kao prvo, zašto ti uopšte moraš negdje da se uklopiš? Pa da, i zapravo je to problematična i taj termin uklopiti se. Šta znači uklopiti se, da. Možemo biti, da kažem, drugačije osobe, a da se mi dalje družimo. Ne moraš ti da budeš po kalupu i zapravo je i dosadno kad je sve po kalupu i da smo svi isti, ništa nam ne bi bilo zanimljivo. Tako da to bi možda bio prvi savjet naš, a to jeste da nemojte sumnjati u sebe, već čak možda sumnjajte u te druge ljude i te druge situacije. Pitajte sebe da li će se oni meni dopasti. Da li će se meni dopasti taj moj novi posao? Da li će se meni dopasti ti profesori? Jer na kraju dana, ako se vi nekome dopadnete, a vi niste svoji, vi ćete biti nesrećni. I na kraju dana je to da li se vama neko dopada da biste se družili sa njim. Da li se vama neko ili nešto dopada da bi se odlučili da provedete tamo duže vrijeme. Zar ne? Definitivno. I mislim da, ili bar ja ću da iskreno govorim iz svog iskustva, da nekako tendiram da i razmišljamo toliko o tome i kako ću sve da ispadne, kako ću da izgledam i vamo tamo, a zapravo u tom momentu mi je iskreno najbolje da se odaljim 2 koraka unazad, pogledam širu sliku i samo još jednom razmislim o tome, ako išta moram da forsiram, ako oko ičega moram nenormalno da se trudim i da se forsiram da nešto uspe, a što sam radila u prethodnih par mjeseci da taj neka konekcija se održi, da se to neko prijateljstvo održi, da zna da se ja njima javljam, a da se oni meni ne javljaju, da mi ne odgovaraju, kao, shvati, ne moraš ništa da forsiraš. Ti možeš nešto da privučeš i u krajnjem slučaju privući ćeš nekoga svojom autentičnom energijom, svojim načinom razmišljanja, kako se nosiš. I to donosi takav mir i takvo zadovoljstvo sa sobom. I to je to iskreno samopouzdanje, to je taj stav, ja sam u miru sa sobom, znam ko sam i u tome mi iskreno na dugoročne staze mi pomaže meditacija, zato što svako jutro, bar pokušavam, kad ustanem da odvojim 5 do 10 minuta, da sednem sama sa sobom i da se podsjetim, jer meni meditacija dođe kao podsjećanje na to ko sam. Setim se šta su moje vrednosti, ko sam ja, šta radim i šta želim, šta je moja intencija ili kako se to kaže na srpskom, šta je moja želja za ovaj dan. Naprimjer, želim da budem dobra na poslu i da pomognem ljudima kojima je moja pomoć potrebna. Da budem timski igrač, da u timu sve radimo i podsjetim se toga i budem centrirana. Znam da reagujem iz tog osjećaja ljubavi i mira i to mi daje osjećaj samopouzdanja, da ne moram da se trudim da nešto budem. Mogu da opušteno budem u svojoj energiji i da budem ja. Da, ali mislim da je to jako teško skapirati kada imaš 15 godina. Iz čistog razloga zato što želiš da se dopadneš ljudima i želiš da budeš prihvaćen i želiš to neko društvo. To je ono za čim svi tinejdžeri žude, a onda kada napune 20 i plus godina se nađe sa 2 najbolja prijatelja i partnerom i kao to je to.
Zato što, neću da kažem da je teško naći prave prijatelje, iako mislim da su retki, da stvarno pravo prijateljstvo, ako ga imate, treba baš da ga vrednujete i da radite na njemu i da budete zahvalni što imate takvog prijatelja koji znate da će biti tu za vas bilo kada, bilo gde, sa kim možete sve da radite. Ali kad imaš tako tih nekih 15 godina, ti si stvari su mnogo površnije nego što su kada odrasteš. Ja bih rekla da smo mnogo nesigurniji u tim godinama, ili ja sam bar bila nesigurnija, jer ta potreba da se nekom dopadnemo dolazi iz tog mesta, ja sam nesigurna u sebe i moram da se dokažem kod nekog drugog, kod nekog druge osobe da bi me ta druga osoba validirala. Što je skroz u redu i ta spoljašnja validacija jeste u redu, ali mislim da je ta nesigurnost, bar kod mene, bila baš prisutna iskreno u tim godinama. Ali da kažemo samo koja vrsta nesigurnosti? Fizička? Mogu da se klanim da će tvoj odgovor biti da? Da, pa i ne samo fizička, nego i mislim da je to sad i normalno. Možda ovo je sad s meditacijom, možda jeste to sad malo ozbiljnije i sad ne očekujemo mi od tinejdžera da sad meditiraju svako jutro, svako ima svoj tajming i svoj tempo i ništa ovo nije, ne znam, neki univerzalni sad zakon da svako mora da meditira, nego mislim da je to jeste neki put da svako otkrije šta za njega znači samopouzdanje i šta u njemu budi taj osjećaj zadovoljstva sa samim sobom. Tako da, možda sad i da se vratimo na to, da kažemo da je bitno i za samog sebe definisati šta znači samopouzdanje. Možda šta znači za tebe samopouzdanje, Milana? Za mene? Pa, samopouzdanje mi je onako kada ne sumnjaš u sebe, kada si siguran šta radiš, kako radiš, kada si siguran u sebe kao osobu, kada prihvataš sebe, kada si svestan da si imamo i vrline i mane i da te mane ne čine nikako manjom osobom ili manje vrednom. Prosto biti u miru, onako da si srećan i da voliš sebe, da voliš svoje odluke i da, šta je još samopouzdanje? Verovati u sebe. Verovati da ćeš ti uvek naći nešto dobro za sebe, da ćeš uvek izaći iz neke loše situacije ili da ćeš naći neko društvo ili prosto, eto, taj neki mir, ljubav. Jeste, i mislim da šta meni budi tu neku radost, kad kažem samopouzdanje ili tu neku nadu, jeste da samopouzdanje jeste vezano za sliku o sebi, za tvoju sliku o sebi i za tvoja uvjerenja koja se baziraju na toj slici o sebi. I kod mene je jako lepo to što mi možemo tu sliku da menjamo. Mi možemo sami da menjamo sliku o sebi i da radimo na uvjerenjima, kao što smo rekli u našoj drugoj epizodi, da svako uvjerenje koje nam ne služi možemo da promenimo. I to mi daje toliku veru i nadu i neku lepotu i lakoću da je samopouzdanje stvar stava. Možeš da izabereš misao, imaš moć da izabereš misao. Nije lako, ali je moguće. I taj neki način ili neosuđivanje sebe, čak i ako je neki bio loš dan, ne znači da nemaš samopouzdanja. Da. Ali da, jednostavno da je samopouzdanje nešto dinamično, da nije statično. Neko od vas napisao zapravo da samopouzdanje nije statično, nego da je promenljivo i da možemo da mijenjamo sebe. Da, a što još hoću da kažem jeste da mislim da iako samopouzdanje može da varira, odnosno da ga jedan dan imate, drugi dan da ga nemate, da zapravo mislim da to i nije toliko istina, odnosno da mislim da je naše bazično samopouzdanje, ako smo ga izgradili kako treba, da je ono uvek tu, ali da je sasvim normalno da se nekad preispitujemo. Isto kao što je sasvim normalno, ne znam, da se pitaš kao da li ja volim ovaj posao ili da li ja volim ovo što radim. Naravno. Isto tako je normalno da se preispitaš nešto za sebe kao da li mislim da sam dobro u ovome ili u onome i mislim da je to zapravo put ka uspehu. Zato što je to giving feedback i prosto refleksija na sebe i onda možeš reći ok, pa možda mi se stvarno ne dopada
ne znam, kako nešto radim ili kako sam postupila i onda možeš da se promeniš. Tako da možda bih čak i rekla da je samopouzdanje uvek tu, ali da je okej da imaš pitanje i da sumnjaš. Da, mislim da je to preispitivanje jako zdravo, ali šta sam mislila da je samopouzdanje, da kažem, nepromenljivo. Naša sržna uverenja ne bi trebala su promenljiva kao ja sam vredna, ja sam dobra, ja zaslužujem ovo ili ono. To ne bi trebalo se menja i to je konstantno bi trebalo da je tu. Ali to preispitivanje na nekim nivou odluka, promena, skroz u redu. Da. Sad kad pominješ baš to odluke, odnosno kad pominjemo odluke i preispitivanje, mislim da je jedna od situacija gde dosta ljudi gubi samopouzdanje kada stvari ne krenu kako treba. Bilo da je to neka biznis odluka, da li je to veza, prijateljstvo, nešto u školi, ali čim to ne ide onako kako smo mi zamislili, odnosno čim to ne ide u dobrom smeru, ljudi prosto izgube samopouzdanje i totalno se sruše. Mislim da čak to može biti toliko drastično, se ono zapitaš šta se desilo sa ovom osobom, toliko je bila spremna na sve i mislim da je to vreme kada dolazi zahvalnost, što je također još jedna od stvari koju je jedna devojka napisala na Instagramu. Inače, ako nas ne pratite, zapratite @svetlosne godine. Baš nije da dosta objavljujemo, ali što se tiče epizoda možemo sve češće. Da, objavljujemo i volimo da pitamo neka pitanja i volimo da vi učestvujete u epizodama. Tako da volimo da pišemo s vama. Da, volimo da se družimo jako. Ali jedna devojka baš napisala da šta njoj pomaže kod samopouzdanja jeste zahvalnost. I mislim da na prvu loptu možeš da se zapitaš kako mi može zahvalnost pomoći kod samopouzdanja. Nekako, to bih rekla da će pomoći kod nečeg drugog. Ali razlog zašto zahvalnost pomaže kod samopouzdanja jeste jer se vi osvestite i osvestite ko ste i šta ste i na taj način govorite sebi afirmacije. Jer vi ćete, na primjer, kada vam se nešto neplanirano desi, da kažemo neka neplanirana biznis situacija, umjesto da odete u tu rupu, ja užas, sad neću više ni pokušati, u ovome sam užasna, bla bla bla, vi možete reći jako sam zahvalna što sam hrabra, zahvalna sam što sam pokušala, zahvalna sam što imam ideje i tako da nastavite. Zahvalna sam što vidim svetlo na kraju tunela i prosto time ne samo da ćete popraviti sebi taj trenutak i tu situaciju, već ćete izgraditi sebi samopouzdanje i onda ćete reći ok, pa možda nije toliko loše kao što sam mislila, kao možda mogu da probam nešto drugo, da nađem neku drugu soluciju. Da nekako pređemo sad na ovo, jer želim da kažem da je bitno jako okruženje i ovo fake it i želim još da se osvrnem da je najbitnije nekako u sebi probuditi osjećaj samopouzdanja. Ako postoji nešto u čemu se osjećate da ste puni samopouzdanja, da budite to samopouzdanje što češće na taj način koji vam odgovara. Da. I da nije ni bitno šta je to, nego je bitno osjećaj. Da li će to biti bukvalno kroz ples, muziku, čitanje knjiga, meditaciju, da je nebitno, ali da je lep i taj put ka istraživanju toga šta je to što vama budi tu neku vatru. I da se ovdje nadovežem, ja mislim da je ključna stvar što se tiče samopouzdanja je unutrašnji osjećaj. I da je sporedna stvar onda kroz šta se taj osjećaj budi. Da li će to biti kroz ples, neki oblik umetnosti, čitanje knjige, meditaciju, zahvalnost. Pitanje je taj osjećaj, nešto što u vama budi tu energiju, budi tu vatru i mislim da i sam taj put ka istraživanju toga toliko lijep i jedinstveni i unikatan i da je putovanje za sebe i da treba onda da se fokusiramo na to šta je to nešto što u meni budi tu želju za životom i to samopouzdanje i da se fokusiramo na to i da radimo to iznova i iznova. I mislim da možemo to da budimo i kroz šminku i odeću i način na koji se nosimo sa sobom. Možda to zvuči površno, ali ovdje je iskreno osjećaj bitan
i totalno je nebitno, naravno dok ne štetimo nekom drugom, ali osjećaj kako se nosimo sa samim sobom. Da, jeste, ali mislim da, na primjer, tu dolazi taj problem društvenih mreža gde su tinejdžeri sada uglavnom škola, društvene mreže i to je to. Ne istražuju se uopšte mnogo. Ne traže šta vole, šta ih ispunjava, da nađu neki hobi. Znaš, nešto da ih onako, nešto što će ih voziti, što se kaže, nešto. Jer ti možeš i kroz, baš tako to što si rekla, mislim, to je jedna vrsta hobija ti onda postane, da li je to ples, da li je to šminkanje ili šta god. Nešto gdje ćeš ti trajvovati, nešto što će te onako puniti i davati ti tu neku strast. I ja sam to čak vidjela i kod sebe kad sam pronašla nešto što volim, ja sam postala samopouzdanija. Jeste. A također jedna od stvari koju ste nam, odnosno jedna devojka nam je isto napisala, jako mi je drago što ste nam pisali, baš nam je drago. A to jeste fake it. I jako se slažem sa tim. Ja sam imala zapisano just go and do it. Znači, samo idi i uradi, ili ti u prevodu fake it. Odnosno, kao i kada smo pričale o emocijama, što i samopouzdanje je vrsta emocije. A to jeste da kada ti dođe nešto negativno, samo kažeš ne. I samo odeš i uradiš to. Znači, ako želiš da priđeš nekome, jer ti, ne znam, devojka ti izgleda jako cool i želiš da se družiš sa njom. I ti ćeš sebi reći, a ne, neću, ne znam, da priđem. Ne, samo fake it, idi i uradi. Imaj samopouzdanje i uradi i nemoj dozvoliti da ti taj unutrašnji osjećaj isputava. Jer to su kao neki mali đavolčići koji iz nekog razloga ne žele da ti uspeš. Ali to je na kraju dana samo osjećaj i taj osjećaj će proći bez da vi prišli toj osobi ili ne. A što onda ne biste prišli, ili da li sad je to osoba ili neka druga situacija, naravno možete na bilo šta to da upotrebite, ali iz te situacije se možda stvarno nešto predivno izrodi i dobijete ne samo samopouzdanje jer ste probili taj led i vidjeli da to nije ništa strašno, već da steknete da li novo prijateljstvo ili neko novo iskustvo. Jeste. I mislim da i to time što ćemo izlaziti iz zone komfora, da se na toj drugoj strani zone komfora nalazi više potencijala za građenje samopouzdanja. A što sam još htjela se nadovežem jeste da mislim da je jako bitno da nađemo nešto ili više stvari odakle ćemo se mi puniti, kao što si rekla, odakle ćemo stvarno crpeti tu energiju i mislim da tu igraju jako veliku ulogu i ljudi sa kojima smo okruženi i da mi imamo moć da biramo naše prijatelje i da nam je taj izbor dat, da se zapitamo pored koga se mi osjećamo najbolje. Opet taj osjećaj jeste nešto univerzalno i mislim fake it, ova priča za fake it, što znači kao odglumi ga, mada ja mislim da treba da radimo ono što će u nama proizvesti taj neki žar i tu neku želju. Ako je to neki ples, ja ću da upalim muziku, da osjetim ritam, da osjetim moje telo i onda ću tu energiju koju u tom momentu osjećam se dobro u tom momentu, ja mogu tu energiju i da ponesem sa sobom. Taj osjećaj da ponesem sa sobom, jer šta je osjećaj ili šta je emocija nego energija u nekom pokretu i mogu da je kanalašim za nešto drugo. Znači ja mogu da zamislim sebe u nekoj situaciji koja mi je nepoznata, da ponesem tu dobru energiju, tu emociju i da je prenesem na drugu situaciju i da budem sigurna u sebe. Da, mislim da ples ili ti muzika, stvarno ima jako veliki utjecaj na naš život i na naša osjećanja. Muzika je isto jedna od mojih omiljenih načina kako da onako kada mi treba taj ekstra začin samopouzdanja, odnosno kad god idem negde, da li je to intervju za posao, da li je to da idem na žurku i želim da budem najsamopouzdanija verzija sebe da bih se najlepše provela, ili je to bilo koja druga situacija. Ja volim jako da stavim slušalice dok idem na taj event moćno. I samo ako pustim neku dobru muziku i isključiš se od sveta, onako. To je ta neka konekcija sa sobom i probuditi tu neku predivnu
emociju i uzbuđenje i sada kada ovo govorim, da vam ja kažem nešto. A to jeste da ako već niste znali, nervoza i uzbuđenje su vam ista emocija. Samo je do toga kako mi želimo da vidimo taj osjećaj, odnosno u tom trenutku, zato što ako ste nervozni, vi ste zapravo samo uzbuđeni. I to mi je nešto što mi je pomoglo da sebi kažem kada se stvarno vidim u nekoj nervoznoj situaciji, kažem ti nisi nervozna, ti si uzbuđena. I onda i vidite da jeste uzbuđeni. Kao da, možda vi imate egzam i možda ste stvarno nervozni, ali vi jeste uzbuđeni zapravo zato što ste uzbuđeni da prikažete svoje znanje, vi ste uzbuđeni da ovo konačno prođe, da prođe taj ispit, da položite. Uzbuđeni ste da započnete nešto novo i skroz se promeni taj pogled na tu cijelu situaciju i od jedne negativne situacije, da kažem, ta situacija postane pozitivna. Isto tako ako upoznajete nekoga, niste nervozni da ga upoznate, već ste uzbuđeni. Jer možda će ta osoba da vam bude vaš najbolji prijatelj za par mjeseci. Možda ćete upoznati predobrog kolegu ili stvarno baš se promeni mindset. Jeste. I mislim, to što si rekla, bukvalno na biološkom nivou su ta dva osjećaja ista. Iste hemikalije ili isti hormoni se proizvode u obje situacije, ali imamo moć da izaberemo kvalitetniju misao u tom momentu. Znači, izabrat ću misao koja će meni da služi, reći ja sam upravo uzbuđena i to je negdje gdje biramo ono najbolje za sebe i vraćamo se u svoje samopouzdanje. Jeste. Slažem se. Meni je iskreno bilo jako lijepo da pričam o ovoj temi, jer iskreno ne osjećam se. U nedelju smo, evo da budemo iskrene, mi smo pokušale već da snimimo ovu epizodu, to znači pokušale. Htjeli smo u nedelju da je snimimo i onda smo prebacili za sada. Da kažemo da je skroz normalno i ljudski i prirodno da se ne osjećamo u svakom danu 100% kao mi, sa punom energijom, ali to ne znači da treba da sebe kritikujemo. Mi smo samo to, znači eto, to je situacija gdje smo mi to uzele, prihvatile i rekle, ok, ništa strašno, kada si slobodna sljedeći put, tada ćemo snimiti i to je to, jer pogotovo za ovako neke stvari treba ti energija. Treba da možeš da pričaš, da bi se reklo. I mi u tom trenutku jesmo mogli da pričamo, ali prosto nije bila to što si rekla, ta 100% energija tu i to je skroz ok. Skroz je ok da odložite planove i skroz je ok da kažete. To je zapravo isto samopouzdanje. Ono što sam rekla kao verovati, ali i brinuti se o sebi i znati kada da staviš sebe prvo. Ne znam, što više pričamo o ovome, isto kao onda kada smo pričali o tome da si nedovoljan, odnosno sumnjaš u sebe. Zašto? Zato što u dubini se sve to dovodi do toga da ti nisi dovoljan. Isto tako imam osjećaj za ovu situaciju za samopouzdanje i mislim da kroz ovaj podcast ćemo sve više i više shvatiti da sve te naše emocije i sve te misli su jedno. Nekako sve je to povezano. To što pričam sada, samopouzdanje i nega o sebi i ljubav ka sebi. I sve što možda mi to drugačije grupišemo, jer kao samopouzdanje je jedno, briga o sebi je jedno. Ali kao to sve zajedno, to je onaj magičan prah. To je ono što će vas učiniti najboljom verzijom vas. Jeste. I jako mi je bilo drago da smo se družili. Da mu poželim srećnu novu godinu. Samo poželim srećnu novu godinu. Kako smo bezobrazni, ne mogu da verujem. Srećna nova godina. Da, želim da svi kolektivno uđemo u ovu novu godinu sa nekom energijom lakoće, sa više vere u sebe, sa više vere u naša prijateljstva s boljim ljudima, da se podržavamo, da budemo tu jedni za druge, da budemo tu za sebe, da se volimo, da imamo planove i eto. Hvala vam. Sve se znaš na ove ide, ne mogu da verujem da smo mi zaboravili da čestitamo novu godinu. Da, a nema veze, pa šta baš je sladak kraj. Jeste, ali ja vam isto stvarno želim sve onako da ove godine
se šejpujete u najbolju verziju sebe, da cvetate i da prvo volite sebe, a onda druge. I rekla mi je Jelena za rođendan da rastemo brzinom svetlosnih godina. To i vama želim. Joj, da, obavezno. Da rastemo svi brzinom svetlosnih godina i spremamo vam dosta nekih malih planova za ovu godinu. Ja, oh my god. Tako da sam jako uzbuđena. Obe smo jako uzbuđene za to. Da. I eto. Predobro, niste spremni, ali jeste. Niste, ali jeste. Volimo vas i ne zaboravite da reflektujete na vašu nedelju. Da. Ćao! I da nas zapratite. Da.